Dobrodošli na naš kanal. Moje ime je Pera. Ovo je Laza. Ovo je Mika. I čekamo Žiku, ali nikako da dođe, jer nešto je krenulo naopako. Kakva je ovo folija? Nemamo pojma, a nešto je krenulo naopako. Tako da smo samo Pera, Laza i Mika koji čekaju Žiku. Poštovani gledalci, dobro vam večer. Dobrodošli na kanal Artefakt Markt. Moje ime je Nenad. I vi se nalazite u emisiji vezanoj za 3D štampu, odnosno za 3D štampač. U ovom slučaju se radi o Elego Mars Pro štampaču. I za one koji su pratili već prethodne neke emisije, znaju tačno o čemu se radi. Za one koji nisu, preporučujem da pogledaju. A ovo je, da kažem, jedna vanredna emisija koju pravim, pošto sam ja u poslednjoj epizodi koja je napravljena, obećao da ću sledeću da napravim pod nazivom greške. Međutim, ovo je vanredna zato što se desio jedan, da kažem, slučaj, te mogu da vam i to opišem, a u suštini je dobro došlo. Imao sam jedan, da kažem, nije nemili događaj, ali eto, grešku, te se oštetila folija. I sad, u stvari, upravo mogu da vam pokažem menjanje, odnosno zamena folije na onom čančetu. Ko nije gledao i ne zna tačno o čemu se radi, preporučujem pogledati prethodne epizode, a ko je gledao, onda zna tačno o čemu pričam, pa možemo odmah da nastavimo. Idemo. Mi ćemo to sad ovako da uradimo. Skidam, znači, ovaj zaštitni poklopac i sad ću da vam pokažem to šta se desilo. Došlo je do neplaniranog prekida u toku štampe, do neplaniranog prekida u struji i mašina se resetovala. Šta se desilo? Mašina je prestala sa štampom i naravno ovaj nosač koji nosi ovaj držač ili šapicu, kako ja to pričam, se spustio do dola. Međutim, to ne bi bilo tako strašno da je nosač bio prazan. Međutim, na nosaču je već bio objekat koji se štampa i pri tom spuštanju, znači, ovog držača na dole, jer se mašina verovatno resetovala tad, pri tom spuštanju se oštetila ovde folija. Ne znam da li možete da vidite, ja ću pokušati ovako da vam pokažem. Ukoliko ste videli, ok, ukoliko niste, pokazat ću vam kasnije, ali u suštini folija je pocepana tu i treba je sad zameniti. I ovako je već došlo vreme da se ta folija promeni, jer pri štampi, kada odštampate jedan, drugi, peti, 10. objekat, na foliji se jednostavno pojavljuju sitne tačkice od pritiska folije i tog predmeta. I na tom mestu folija postane neoštra, odnosno na tom mestu ne može, znači, svetlo da prođe lepo, već se jednostavno ide neoštro. Šta dobijamo time? Time dobijamo da
sam otisak, odnosno kod štampe, više ne može da bude tako oštar i ne možemo više da dobijamo tako oštar predmet, već dobijamo jednu difuziju koja se vidi. I zato, naravno, treba menjati folije. Sad ću u celoj ovoj epizodi u stvari da vam pokažem ceo proces menjanja te folije. Evo ovako, ono što je nama sad, pored ovog čančeta potrebno, znači, pošto moramo da odšrafimo ove imbus ključeve tu, nama je potrebna folija rezervna, koju sam ja kupio online preko, ja mislim preko ove firme preko koje sam i uzeo sam štampač. Evo, to je ova folija, ukoliko vam nešto znači ili predstavlja. Unutra pakovanje od, ja mislim, da, 5 folija. Ja sam umeđu vremenu jednu zamenio, tako da imam u rezervi još 4. I evo sad ćemo, znači, jednu da zamenimo. I, pored te folije, nam je potrebno, naravno, ovaj alat koji smo dobili uz mašinu, potrebna nam je 2 imbusa ovde, zato što nam ovde treba, ja mislim, 4 i unutra nam treba nešto manje, mislim 2. To sve dobijamo u ovom alatu sa mašinom. Znači imamo, to je taj manji imbus i imamo veći imbus, čini mi se. Da, evo ga. Ili ne, nije. Imamo još jedan. Ima tu par imbusa, tako da to je to. Znači, da bismo zamenili foliju ovde, treba nam folija i imbusi. Pa idemo. Evo ovako, tu smo, to je ovo sve što nam treba u ovom slučaju da zamenimo foliju. Znači taj imbus koji dobijamo u paketu alata, ovaj drugi imbus, ja neću da vam pričam koji je to broj tačno, jer ne vidim, nisam siguran i ne bih onda da pričam nešto na pamet, ali svakako to može da bude neka možda 2 i ovde još jedan malo manje. Treba odšrafiti, znači ove šrafove ovde, 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10 šrafova, da bismo došli do ovih unutrašnjih šrafova dole. Tako da idemo prvo to. I evo, to je to. Znači, odšrafili smo ovih 10 šrafova gornjih i skidamo taj prvi deo. Odnosno, dolazimo do ovih unutrašnjih šrafova. Ovde sad imamo te unutrašnje šrafove sa kojima su u stvari koji prolaze kroz ovu foliju, odnosno kroz njih je ušrafljena folija, kako bih rekao. Tako da sad idemo sa drugim imbusom, skidamo njih. To kod ovog sad skidanja nije tako strašno, nije ništa, da kažemo, kritično. Mogu ovu foliju da stavim dole, jer u principu me ne zanima to što će da se izgrebe folija. Kasnije,
kad budemo stavili novu foliju, moramo da stavimo podlogu jednu koja je potpuno čista i nema bojazni da će folija da se ošteti pre nego što smo je uopšte i stavili. Tako da sad idemo kod odšrafljivanja ovih unutrašnjih šrafova. Njih ima 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 16, 17, 18, 19, 20, 24 šrafa. Tako da sad odšrafljujemo to. Idemo. I evo, to je to. Odšrafili smo i ovih 24 unutrašnjih šrafova, što znači da smo foliju potpuno oslobodili od ovog rama. Sad idemo sa skidanjem svega toga. Evo, kao što vidite, to je metalni ram. Stavit ćemo ovako ovde. I zatim dolazi folija, koju naravno možemo da bacimo. Dolazi folija koja je, evo, sad ovde možete da vidite malo bolje da je ovo jednostavno uništeno. Ali svakako je bila folija već za menjanje, tako da i da se nije to desilo, morao bi da je promenim, jer naravno sve što je lepo ima kraj. Sad ćemo da obrišemo malo ovde ovaj ram, ne znam da li vidite, čisto od ostatka te emulzije. Uzet ćemo naravno izopropanol i očistit ćemo foliju. Evo ovako, dok stavljam ove rukavice, mogu samo da vam kažem da rad sa izopropanolom nije tako strašan, međutim, ako i pomislite kao ja ponekad da ćete nešto na brzinu da očistite, pa onda žurite i ne koristite rukavice, pogrešili ste, zato što će početi koža da vam puca kad tad. U stvari ne kad tad, nego jako brzo. Uz izopropanol nam treba i naravno nešto čime ćemo da obrišemo ceo ram, a to je u ovom slučaju jednostavno ova kuhinjska rolna. Evo ovako, to smo očistili, očistit ćemo i drugi ovaj deo. Vodite računa kod ovoga koji deo ide unutra, koji ide s polja. Znači, to moram da vam skrenem pažnju, da jednostavno taj deo koji se sastavlja, gore i dole, gledajte da tako i ostane. Znači, pošto sam ja ovako uzeo foliju, tako sam i ostavio. I tako ću je i vratiti ovde ovaj ram. Tako da o tome vodite računa. Mislim da to treba da se vrati kako je i bilo. Sada ćemo da očistimo i ovaj unutrašnji deo rama. Ja ne znam da li ovde sad vidite. Ovde. Tu pa nema emulzije nešto puno, odnosno mogu da kažem skoro uopšte, jer je to zaista
dobro zadihtovano, međutim očistit ćemo. Eto, kad smo već otvorili, očistit ćemo i to. Pošto smo sve to obrisali, ili ovako, pošto smo sve to obrisali, ove unutrašnje delove ramova, spoljni, odnosno veliki ram, izopropanol nam više ne treba, a samim tim i rukavice. To možemo da skinemo i možemo ovu staru foliju isto bacati. Tako da to odlazi. Ono što nam sad treba je nova folija. Međutim, ja ću ovde dole sad da stavim parče papira kako nova folija ne bi ležala na ovoj podlozi, već na što čistijem papiru. Tako da nam treba jedan papir, to bih i vama toplo preporučio, da se ova folija ne bi u samom startu oštetila negde, jer dovoljna je jedna trunka ili izbočina negde da ogrebe foliju i to više nije to, odnosno nije novo. Znači, papir. Evo, ja sam se odlučio da stavim neke od ovih maramica, jer mislim da su one jako mekane i da tu nema bojazni da će oštetiti foliju. Možda preterujem, ali bolje voditi računa, nego nije ništa, pa onda posle bude svašta. Evo, kao što vidite, postavio sam papirne maramice, one su jako mekane, tako da mislim da tu nema bojazni da se ošteti folija. Uzimamo novu foliju. Nova folija je upakovana Ada. Ona je presvučena sa jedne i sa druge strane sa folijom koja nju štiti. Da. Znači, prvo što treba uraditi je da se ta zaštitna folija koja stoji nalepljena na ovu foliju, jednostavno treba je skinuti. Evo ovako. Sad ćemo polako. Da, hoću da vam nešto pokažem. Folija ova koju, to je originalna folija koju stavljam, je, evo ovako, toliko za nekih 2 cm sa svake strane veća od ovog rama, što znači imamo fore da lepo to stavimo i da posle kada ušrafimo da jednostavno polako isečemo. Znači idemo sad smo kod skidanja ove folije, skinuli smo jednu stranu, evo skidamo i drugu, da, drugu stranu i sada ostaje čista folija koju treba staviti na ramu. Sada vodite računa da se to nešto ne izgrebe i ne ošteti. Idemo ovako i sad stavljamo ovaj ram koji je bio gore, isto kako je stajao, tako ćemo i da vratimo. Sad treba ove male šrafčiće, koje smo kao druge skinuli, vratiti ovde. Njih ima 24. Sad ću to bliže da vam pokažem i moram da vam pokažem jedan trik,
odnosno nešto o čemu bi trebalo da vodite računa dok to šrafite. Sad ćemo. Evo nas ovako. Pošto šrafimo ovih malih 24 šrafa, treba ujedno zašrafiti i pri tom šrafljenju probušiti ovu foliju. Počet ćemo sa jednog kraja, znači od jedne ivice. Može jednim ovako blagim pritiskom malo pritisnuti dok sam šraf ne uđe u svoj navoj. Evo, ovdje sam sad zašrafio ovaj, međutim, nisam ga zašrafio uopšte do kraja. Zašrafio sam taj. Da bi folija što ravnomernije legla i da ima to fore posle da se zategne što god može ravnomernije, radit ćemo ovako. Postoji više nekih metoda kako se to lepo zateže, međutim, ja ću da ušrafim sad, šrafio sam ovaj, pa idemo paralelno. Ovaj. Isto treba malo samo pritisnuti koliko da taj šraf uđe u svoj navoj. Evo, nisam uopšte zašrafio do kraja, ostavio sam bukvalno još ceo jedan krug i po do zavijanja. Sada, pošto sam zašrafio, prvo ovaj, pa ovaj, idemo ovaj, isto ponavljamo, znači malim pritiskom ušrafiti dok se ne uhvati u navoj i zaviti skoro do kraja, ali ne do kraja. I sad idemo u ovaj četvrti ovako. Sada smo uhvatili tu neku dijagonalu i ja sad radim ovako, pošto smo ušrafili 1, 2, 3, 4, sada ćemo svaki sledeći, na primjer, zašrafim ovaj, pa onda dijagonalno od njega, taj, pa onda zašrafim ovaj, pa zašrafim ovaj. Tako da se cela ta folija ravnomerno zateže. To je jedna varijanta, a mogli ste i drugu varijantu da uradite, da kažete šrafimo to, pa šrafim to, šrafim taj i taj. Mogli ste i tako u krug da idete i tako se zateže lepo. Ja ne znam, nisam 100% siguran da to ovako ko što ja vama pričam, da to 100% mora. Možda bi to bilo u redu i da se drugačije uradi, međutim, smatram da je bolje tako raditi, zato što se tako zateže bolje. Eto, to je ništa posebno. Nije neka nauka, ali je možda nekome dobar savjet. Evo ovako, sad sam zategao skroz svih 24 šrafa i evo vidjet ćete kako folija stoji potpuno labavo, što znači sa tim ne može da se štampa uopšte. Sad neko može da pita, pa dobro, šta je ovaj čovjek uradio, međutim, folija mora sad tako da stoji, tek kada ubacimo, evo ovako, u ovaj ram, i kada ubacimo ovde, dolazi do zatezanja
do potpunog zatezanja ove folije. Znači, kad svi ovi šrafovi, taj, ovih, koliko ima, 4, 8, 9, 10 šrafova, kad se oni zategnu, onda je u stvari tek folija potpuno idealno zategnuta. Koristit ćemo isti princip zatezanja kao i kod ovog malog unutrašnjeg rama. Šrafit ćemo taj, u stvari sad ću ići ovako u krug, međutim neću da zatežem do kraja. Tu nam sad treba ovaj veći imbus. Pa idemo polako to. Tu isto dolazite do toga da morate da probušite blago ovu foliju. Tu možete čak da koristite i imbus kako biste napravili, na primjer, rupu u ovoj foliji. Sad ću bliže da vam pokažem. Pokušao sam da zašrafim, ali ne ide. Zbog čega? Zato što nisam primetio da su ova udubljenja gde ležu šrafovi sa jedne i sa druge strane nisu isti. Pokušao sam kontra da zašrafim i vidim da ne ide. Tako da voditi računa da ova udubljenja u koja treba da legnu šrafovi, naravno dođu sa spoljne strane. Tako ćete i jedino tako uspeti da ušrafite to kako treba. Ovo ću da šrafim po principu istom kao i ovaj prethodni ram, gde imamo 24 šrafa, vrlo lagano i neću da pritežem. Znači, ne pritezati dok ne ušrafite sve šrafove. Tek onda idemo paralelno zatezanje i lagano zatezanje svih šrafova, kako bi u stvari folija legla što god može bolje, odnosno što bolje se zategla. A da ne dođe do nekih, da kažem, poremećaja, odnosno pucanja folije. Mada ne verujem, mislim da je ovo folija napravljena da može da je jako elastična i da može da izdrži jako veliki pritisak, ali za svaki slučaj voditi računa i zato upravo i radimo sve ovo polako, pažljivo, na tenane, nikud ne žurimo. Bitno je da se to promeni, da se folija ne ošteti, da se ne ošteti ovaj ram, a sve ostalo završili par minuta pre ili kasnije, apsolutno nigde ne žurimo. Kao što možete verovatno da vidite, da se folija sad zateže odnosno šrafovi su se sad utegli već sa jedne strane i povukli ram
sa kontra strane, podigli. To nije tako strašno, samo znači tu voditi računa da sve to bude ravnomerno. Kada smo zategli na kraju sve ove šrafove, dotegli lepo, vidimo da je sama folija potpuno ravna, potpuno zategnuta i jednostavno idealno ravna. Jedino još što trebamo da uradimo, to je da ovaj višak folije koji viri sa strane, da odsečemo skalpelom. Pažljivo, zato što, naravno, možete da se povredite. Druga stvar, da opet slučajno skalpel ne sklizne i iseče, odnosno probuši ovu foliju. I samim tim, kad to uradimo, smo završili ceo proces menjanja folije. Znači, ja to isečem ovako sa strane. Sada može blagim pritiskom sa strane ovde, da se tu nema bojazni da će nešto da se iseče ili da se pokida, uz ovu metalnu ivicu. Ja tako radim jer se idealno iseče folija bez neke bojazni da će da se ošteti na nekom mestu. Tako da evo, u par nekih poteza skalpelom je sve gotovo. I kao što vidite, potpuno spremno za dalji rad. Poštovani gledalci, evo stigli smo do kraja ovog večernjeg izdanja vezanog za 3D štampu ili ti za Elegoo Mars. Zamenili smo foliju, kao što ste videli, i u suštini smo spremni da radimo dalje. Ja se nadam da sam uspeo lepo da vam objasnim sve ovo. Ukoliko vam se video sviđa, lajkujte, delite. U sledećem videu ja se nadam da ću uspeti onda da vam prikažem greške. Međutim, i ovo je bilo vezano za greške, tako da eto, to je jedan bonus, menjanje folije. U nekom sledećem videu ću vam prikazati greške koje mogu da se prikažu u toku štampu, u toku pripreme. I pripremam još jednu vrstu emisije koja se zove Kako napraviti, koja nije vezana za 3D štampu, već za potpuno manuelno, odnosno ručno pravljenje tabletop terena i ostalih elemenata kao što su stubovi, kuće, ograde, objekti, razni cisterne i tako dalje. Tako da, ukoliko vam to zvuči zanimljivo, pratite to na našem kanalu Artefakt Marta. I šta da vam kažem, do sledeće neke emisije, ili vezano za 3D štampu, ili kako napraviti, budite zdravi, budite kreativni i do skorog viđenja.
Prijetno!